U posljednje vreme u svetu godišnje pogine oko 250.000 ljudi, a lakše i teže povrede pretrpi preko 7 miliona lica. Najčešći uzroci povreda ili smrtnog ishoda su saobraćajne nesreće koje se nažalost dešavaju svakodnevno i u kojima pretežno stradaju mladi ljudi. Da li je to zbog nedostatka iskustva, nedostatka savesti ili samo trenutak nepažnje je individualna stvar. Već nekoliko godina unazad Savez paraplegičara i kvadriplegičara Srbije organizuju tribine za srednjoškolce 3. i 4. razreda širom Srbije u okviru projekta Još uvek vozim. Uz podršku Saveza za bezbednost saobraćaja opštine Šid, predavanje je održano u Srednjoj tehničkoj školi Nikola Tesla u Šidu. Mlada devojka koja je nastradala 2009. godine, učenicima je ispričala svoju priču i na taj način im podigla svest i skrenula pažnju na posljedice koje nosi rizično ponašanje za volanom. Ona je priznala pred svima svoju grešku, suočila se sa njom i na taj način je želela da mladima kaže koliko je važno biti oprezan. Ja sam na projektu već 3 godine, a ovo je 2. godina za redom da dolazimo u Šid i danas smo ovde zahvaljujući Savetu za bezbednost saobraćaja opštine Šid. I ono što je mene motivisalo, a i sve nas koji radimo na ovom projektu, jesu upravo naše nezgode i mi se negde svojim primjerom i svojim pričama zalažemo za to da prosto sutra mladi ne dožive nezgode kakve smo mi doživjeli, i cilj nam jeste da podignemo svest generalno ljudi, a najviše onih mladih kada je reč o bezbednosti u saobraćaju. S obzirom da su priče predavača različite i uzroci naših nezgoda su različiti, akcenat svakako jeste i na vožnji alkoholisanom stanju, ali tu su i nepoštovanje ograničenja brzine, nenošenje zaštitne opreme kod motociklista i prosto sve ono što negde utiče na samu bezbednost u saobraćaju. Dosadašnje iskustvo nam je pokazalo da zaista postoji veliki odziv mladih i da naše priče imaju pozitivan uticaj na njih, i prosto njihovi odgovori i pitanja koje nam postavljaju nakon predavanja su potvrda da dobro radimo svoj posao, i zaista nam je drago kada vidimo da je ono to što radimo podstiče mlade ljude prosto da razmišljaju o odlukama koje donose. Milica je pre saobraćajne nesreće bila izuzetno uspešna odbojkašica i njena želja bila je da igra odbojku u Americi. Jedan trenutak nepažnje srušio je njene snove. Miličin optimizam, pozitivan stav prema životu, izvukao je iz ove nesreće najbolje. Pored svega toga, ona je ipak završila fakultet u Americi, odlična je u plivanju i ronjenju, a skakala je čak iz aviona. Sve ovo nam govori jedno. Svaka nesreća koja je mogla biti izbjegnuta u datom trenutku, beskrajno boli. Ali život nam piše romane i u svakom zlu moramo da nađemo dobro i okrenemo se prema tome. Samo tako za nas nikada neće biti ni jedna prepreka u životu.